Ovo je moje prvo TEDx iskustvo zapravo i samo naziv konferencije Odgovori na pitanje mi je sjajna, gde sam samo u prvoj sesiji dobila odgovore na neka svoja pitanja. Ja sam za TEDx saznala potpuno slučajno od nekih prijatelja i nisam znala šta da očekujem sve dok nisam došla ovde. Ja sam malo reći oduševljena. Apsolutno sam oduševljena ovom konferencijom, više nego što sam očekivala, inspirisala me maksimalno. Oduševljena sam konferencijom. Neki govori su me naterali da zaplačem, a drugi govori su probudili u meni nadu i takođe ponos što živim u ovom svetu, što živim među ovakvim ljudima i građanima koji žele da nešto promene u svojoj okolini. Na TEDx sam došla prvenstveno da čujem najbolju prijateljicu pošto je govornik, ali sam se iznenadila koliko zanimljivih tema obrađujete. Zaista su mi se sve teme svidele i širok spektar oblasti koje se pokrivaju i širok dijapazon govornika koji učestvuju. Pratim TED govore već neko vreme na internetu i veoma mi je drago što sam imala prilike u svom gradu da prisustvujem ovako jednom događaju. Ovakve priče podstiču ne samo na razmišljanje, već i na aktivno delovanje. Tako da mi je drago da nešto kao što je TEDx Novi Sad postoji u našoj zemlji. Sjajni govornici i još sjajnije ideje koje sam dobila, koje ćemo dalje da razrađujemo sa svojim prijateljima sa kojima sam ovde. Sjajna inicijativa i sjajna konferencija. Svaka čast novosadskom timu zato što je uspeo da novosadsku TEDx konferenciju zaista dovede na jedan divan nivo, da bude povezana i poklon građanima Novog Sada, ali isto tako da predstavi Novom Sadu nešto što možda nije novosadska svakodnevnica. Pozvaću sve moje prijatelje koji su inače skeptični po prirodi, ali sam sigurna da će im se ovo svidjeti. I jedno čekam naredni TEDx Novi Sad. Sve je savršeno i pozdrav od TEDx Karlovačke gimnazije. Šta još da vam kažem, osim da vas volim.